Znaš da ti se nalaze kola, da ti je legitimacija u kolima i da si bez legitimacije bio u zatvoru, ili tako? Evo ovako, sad ću vam kazati. Ja sam pokušao da izvadim ličnu kartu, drugu izvadio sam. Šta se je dogodilo? U SUP-u postoji zahtev na tom zahtevu vi pozadi imate pitanje gdje vam se nalazi lična karta. Dobro. Meni je zahtev kroz šalter vraćen u službi u Kaluđeračkom SUP-u, znači u Kaluđerici u stanici policije i kazala mi je službenica, molim vas gospodine, napisite iza šta vam se dogodilo sa starom ličnom kartom. Pa ja mislim da me nisu mogli bolje pitanje pitati. Tu je bila jedna devojčica, ja nisam mogao da piše destruka, se me zamolio da zapiše i ona je uzela i napisala. Znači, moja stara lična karta se nalazi u SUP-u 29. novembra u vozilu mome Fordu koji je oduzet od strane SUP-a, otet od strane SUP-a i još uvijek me nije niko pozvao da izvadim ličnu kartu. Dao sam to kroz šalter, službenica me mnogo dobro pogledala, došao jedan od tamo još, pa me i on pogledao pa kaže, zar se vi ne bojite što ste ovo napisali? I prepoznao jedan čovjek tu, kaže, ja, vi ste onaj što ste bili u biserima. Kaže, svaka vam čast kad se smeli tako da kažete, neke stvari ne mogu da verujem. Pa jesi uzeo ličnu kartu? Dobio sam drugu ličnu kartu, a i to, jurio sam tu ličnu kartu 2 nedelje, znači pokušao sam je preko Rodoljuba Šabića da je dobijem, jer oni su meni rekli, dođite u ponedjeljak. Ja dođem u ponedjeljak, dođite u petak, ja dođem u petak, dođite u idući ponedjeljak. A čekaj, reci, je ti stara u kolima to? Stara i dalje u kolima. Šta je sad problem? A gdje su kola? Kola su i dalje u SUP-u. Dobro. Šta je problem sada? Problem je u tome što će ta lična karta još važeća. Tu ličnu kartu će SUP, oni su skloni svemu i svačemu i danas to rade bolje nego su radili. Oni će tu ličnu kartu uzeti. Pa dobro, isti su ljudi uvijek u SUP-u. Isti. Evo ga Kovačević koji je mene hapsio, on tamo radi. A nema šta, to su sve ljudi. Ja sam kad sam priveden u 29. ja sam sve moje bivše prijatelje vidio koji su sa mnom na terenu. Kako i nije sramota da oni dozvole, da ova vlast dozvoli da oni dalje radi. Ja sam prošli put pomenuo tužioca koji... U svakom sistemu policija samo nastavlja radi za novu vlast. Vidite, ja sam prošli put pomenuo tužioca koga su oni smenili. Zato što je korumpiran. On i dan danas radi. Evo pokojni Milan Radovanović, to je jedan izvrsni tužioc, lično sam ga poznavao. Lično. Znači, oženio se ženom iz mog mesta, iz očevog mesta. Neka mi daljna familija, tetka mi dođe. Znači, on je čak meni viteč. Išao sam kod njega u okružno tužilaštvo u Palati pravde. Nikada taj čovjek meni nije pomenuo, znao je da imam poternice, znao je da imam sudske postupke, a do duše nisam imao poternice. Nijednog momenta nije rekao, daj da ti ja završim slučaj. Po čemu je on sada na kraju ispao korumpiran? Ne, on je hteo da raskrinka bandu, nije hteo da završi optužnicu o Đinđiću, jer istina se ne zna. Neće niko greh na sebe, on čovjek ima 2 dece i nije hteo greh. Šta su oni uradili? Strpali su ga u zatvor, on u zatvoru nije izdržao. Teško je ljudi otići prvi put u zatvor sa takve funkcije. I na kraju evo ga, infarkt i umro je. Ajmo, ako stvarno se bojim pobežanom emisiji. Je li pokušao nekada atentat na tebe? Kako nije? Upucan sam ja u stomak ovdje, znači nikada niko nije, nisam se lečio u gradskoj, u državnoj bolnici, ustanovi, znači lečio sam se preko neke privatne klinike, pretpostavljam i znam ko je. A dobro, kako to izgleda kad, možeš na nekom primjeru da mi pokažeš recimo da otkriješ da hoćete ubiti, kako to izgleda? Pa, znate kako, prvo su išli, jedan inspektor, ja sam rekao prošli put da ga imenujem, vi ne volite da imenujete ljude, ali on i dan danas radi u SUP-u. Pa dobro, znaš zašto, možda traži čovjek od sata emisiju da dođe sljedeći put sat. Neka dođe. Neka dođe da su očenje. Ja sam rekao tada, zašto me nisu pozvali u SUP? Dobro, ajde ime kako. On je išao kod moje vanbračne supruge bivše, znači i pretio je kući njoj i njenim roditeljima. Da li vi možete da shvatite šta to znači kad vama dođe policija, 5-6 inspektora iz 29. novembra i kažu, znate šta, vaša ćerka se zabavlja sa čovekom koji je protiv ove države, protiv ovoga, kako sam ja to protiv ove države? Znači, ja nisam protiv ove države bio nikada. Mi ćemo njega ubiti ako nam ne bude stao. I savjetujem vam da vaše dete ne ide više sa njim, jer pucat ćemo i na nju ukoliko bude u kolima. Mi tada ne prezamo ko je s njim u kolima. Da li je to normalno da jedno službeno lice na takav način dođe da kaže, ja sam mogao sutradan da ispucam sebi nogu i da podnesem prijavu da je on na mene pucao. Dobro, sad mi kaži kako to izgleda na jednom primjeru. Kad osjetiš da se sprema atentat. Pa evo vidite, recimo, pokojni Đorđe Božović Giška, čovjek koga sam ja mnogo volio. Znači, on je na grobu, na sahrani pokojnog Beloga. I javno rekao, ima kaseta snimljena, to je sve naš Vojislav Milić snimao. To je jedan čovjek koji radi knjigu moju sada. Pozdravljam ga putem ove emisije. Giška pokojni je rekao lepo, gospodo, ja znam da su mog obratima Beloga ubili crveni. On ih je tako zvao. Državna služba. Znam da i mene hoće da ubiju. Znam da i mene jure. Ja oružje neću nositi. Ja se braniti neću. Ja od danas puštam bradu. Po mojoj bradi vidjet ćete koliko su mi dali da živim posle toga. Imaš upravo sliku pred smrt. Ima u prilogu slika 9. augusta je snimljena 1991. godine. Nažalost, to je jedna posljedna fotografija
koju sam ja lično snimio i tu fotografiju čuvam i dan danas, da ga prikažemo kao jednog čovjeka koji je bio srpski patriota. Ajmo sad ovako, ispričaj stvarno događaj kad predosjetiš da se priprema atentat. Kako to izgleda? Evo da malo ljudi vide taj mehanizam kako izgleda. Pa kako? Ja sam bio angažovan sam bio od strane pokojnog Zvonka Osmajlića na obezbeđenju na pomenu popu Vojvodi Đujiću. Iz neke priče sam saznao da je Đorđe pokojni Božović Giška treba njega i da likvidira. Otišao u Ameriku, nije znao koga treba da likvidira, kad je saznao tamo od nekih ljudi, kad je upoznao, on je odustao da radi za DB i zato su ovi rešili da ga ubiju. Znači, to je interesantno, oni su dan za danom umrli, ili tako? Ne, isti dan im je pomen, isti dan su umrli. Sad kako je bilo? Ja sam bio na pomenu Vojvodi Đujiću i tada sam angažovan, znači rekao sam od strane Zvonka Osmarića, tu je bio Vladimir Božović, ima tu iz fotografije, bio Nikola Kavaja, bio Zvonko, bilo dosta ljudi naših iz našeg reda SPO-a. Znači, ja sam bio dosta blizak SPO-u, čak sam na pomenu, na izjavljivanju saučešća kod Zvonka Osmarića i rekao Vuku. Lično sam mu rekao, gospodine, nemojte da, on je do tada sve mislio da je to saobraćajni udes. Pukla spona na kamionu, nije mogla spona da pukne na kamionu na četvrstanicu, objasnio sam mu da je to atentat, nebitno sada. Uglavnom, na tom skupu je postao jedan fotograf koji je išao i slikao nas sve tamo, ono i navodno, da će nam fotografije. Kad je završeno, ja kažem, gospodine, da ne bi te slike, mene Zvonko rekao, vidi, molim te, reši ovo. Nisam ja da dozve da nas slikaju. Tu se malo Zvonko i ne ljute na mene. Ja kažem, Zvonko, oduzet ću mu ja film, neće to stići u novine, ono. Međutim, šta se događa? On kaže, meni, evo vam adresa fotografske radnje moje. Ja sam računao da ne dižem tu buku, galamu, na pomenu, ajde, pošto je pomen, da se ispoštuje pomen, navazat ću ga kasnije, preko vizit karte. Međutim, ne možete verovati, nigde ne postoji ta fotografska radnja. I za koga je slikao on? Posle 15 dana se događa, zove mene tadašnji zamjenik načelnika DB-a, da ga ne imenujem, mogu i da ga imenujem, imam i njegove telefone. Sad ću ga 18. pomenuti na sudu, pošto je neko suđenje. Idemo dalje. Zove me, on kaže da se vidimo. Hitno mora se vidimo. Ja kažem, znate šta, gospodine, ja znam da vi mene jurite da me ubijete, nemam više poverenja u vas, ali evo, ako ste reći da me ubijete, možete me ubijete samo jednom, više nikada, doći da se vidimo. I došao sam u zgradu Ineksa u jedan kafić u kom smo mi sastali, on je meni izbacio koverat ja na sto. Kaže, molim te, pogledaj šta je u kovertu. Ja sam rekao, znaš šta, jednom sam nastradao, tako daj kesi droga, otvori ti da vidiš šta je. On je otvorio i pokazao mi fotografije. I kaže, pitao sam te da li si blizak Vuku i njegovim ljudima, rekao si da nisi. Šta ovo pokazuje? Znači, onaj momak koji je slikao je u stvari... Taj koji je slikao, to je bio čovjek DB-a. I on je slikao za DB. To je bio jedan materijal s kojim su oni mene htjeli da zaplaše. I tada su me prvi put ponudili da ja posredujem između atentata na Vuka, na Zvonka, na ono. Jer ja sam jedini mogao prići Zvonku Osmanić, uzeti od njega BMW, provozati se tim BMW-om po gradu. U toku te vožnje oni bi verovatno uzeli taj auto kao što su uradili, oterali u sup, minirali i vratili nazad. Evo ovako, nikako da mi ispričaš kad je zakazano da se nađete na putu, osjetio si da je atentat. Kako to izgleda? Sad kako je bilo? Sad ću vam ispričam ja ovako. Oni su, gospodin je nas pozvao telefonom, mene i moga kuma neću da imenujem. Rekao, ajde idemo na večeru. Završeno je sve, dobit ćete papire da više nemate poternice, nemate ništa. Šta se događa? Mi dolazimo na parking, zakazujemo naš reon, znači hotel Radmilovac na Smederevskom putu, tu zakazujemo sastanak. Dotični je vozio tada Skonu Belu, došao je, parkirao se na parking, mi smo došli našim kolima, naš jedan auto je ostao još da prati da nema nekog obezbeđenja njegovog, nije do duše bio niko, došao je sam tada. Prišao sam u kolima da mu otvorim vrata, leva. Kad sam otvorio vrata, makinalno sam onako slučajno, znači nije to namerno, primetio na instrument tabli da mu je rezervar full pun goriva. Pun, znači? Sasvim slučajno, znači. Nisam sumnio ništa u njega do tada, jer do tada još nije bilo priče o tome. Jesu, par puta su nas navukli jednom u stan da nas ubiju. I oni imaju neki stan, broj 13, broj 9, ne kako se zove, tu ljudi kad uđete, tu odate ne možete izaći živi. Znači, isključuju telefone, bio je tu taj jedan njegov pretpostavljeni, bili smo ja i kum i koji je bio dobro naoružan. I on je rekao, nemojte ništa pokušavati, naoružani smo, možda svi da odemo u vazduh. Čak nismo htjeli ni čašu vode da popijemo ni sok, jer smo se bojali, pošto je pratnja bila jedan, ja sam prepoznao njihov službenika koji je bio iza nas kolima. Kad sam pomenuo šta će iza nas, on je rekao, napravili se ludi, ne čuju šta mi pričamo. Nastavite drugu priču i tada je moj kum rekao, znate šta, ako mislite nešto nam uradite, nećete ni biti živi. I oni su vidjeli da nema toga ništa, ajde odvedli su nas u stan, obavili su informativni razgovor s nama, tamo prekinuli su da se više ne zovu Buga, da se ne rade dinari, zaustavljena operacija. Međutim, tog dana, znači tu noć na parkingu ja primećujem da je njemu pun rezervoar goriva, ali nebitno sada, to nije to tada meni bilo bitno. Ušli smo, jeli, čak on je Vranjanac. Naučili smo mu pesme vranjanske u Radmirovcu, bila je večera gala, moj kum je platio.
debelo je platio tu večeru i mi smo se tu rastali i kaže papire sam zaboravio kući. Dobro, dostavit ćeš nam sutra. On je otišao svojim putem, mi svojim, pošto smo ja i kum tada živjeli zajedno u istom stanu, radi same bezbednosti, jer čuvali smo jedan drugoga. Zove on mene telefonom u međuvremenu, kaže, ja ratni me on zvao, pošto je on sa mnom na terenu sleteo s kolima u provaliju, ispale mu pare, ja nisam tu teo ni da mu uzmem. Mogao sam uzmem državne pare i sve. Nisam, pomogao sam. On meni kaže, ratni, ostao sam bez goriva. Nalazim se na bulevaru Vode Mišća preko puta šećerane. Ja kažem, u redu, šta je problem? Da mi doneseš 5 litara ako imaš. Imam, nema problema, uvijek se ima u kanti goriva za rezervu. Ako ostanem negdje bez goriva da mogu da dospem. Kažem, evo dolazim, nema problema. I pogledam se s kumom, kaže meni kum, šta misliš? Rekao, hoćete mi likvidiraju. Kaže, evo ideš. Bio pun rezervar. Da. Ja kažem, primijetio sam u pun rezervar, kako sad odjednom ostao bez goriva. I kad službeni auto može da ostane bez goriva, to je samo laž. Znači ja sam išao na njihovu pumpu, Dayton je tada bila pumpa njihova, dođem na Daytonsku pumpu, kažem, poslao me taj i taj, oni mi sipaju pun rezervar. Kad nigdje goriva nije bilo. Šta se događa? Ja kažem mome kumu, ajde kume da mu odnesemo gorivo, neću ja da nosim, odneće moja bračna supruga. Ona će da odnese gorivo, a hajde ćemo da posmatramo sa strane. Ja taj teren dobro poznajem, posmatrat ćemo iz kruga šećerane. Kaže, nema problema, mi smo poslali moju suprugu, dovezli smo je blizu šećerane, ona tamo smo skočili zid, ušli i posmatrali. Bulevar Vojvode Mišića, 11:30 noću, 15 do 12 otprilike. Nema kola ni levo ni desno da ide. Znači, zaustavio se. Nema saobraćaja. Zaustavljen. Pretpostavljam da je zaustavljen. Znači, ja nisam išao da gledam. Znači, pusti samo kola koja treba pustiti. Da. I njegov auto stoji, 4 žmigavca, sjedi u autu, podignuta hauba pozadi. Vidim ja, lepo moja bračna supruga prelazi, dolazi kod njega. Kad je on nju vidio, on se zabezeknuo, izašao iz kola, pa je se stabilno zverio. Čuje se, znači šta priča, kaže, pa otkud ti? Što nije došao prijatelj? Pa kaže, nazovi prijatelja pa ga pita. Zašto nije došao? Rekla mu je, sumnja u tebe i neće jednostavno da se vidi. Evo, gorivo je poslao i on uzima gorivo, uzima levak iz kola, sjećam se ko sad, sipa, u stvari nije levak, nego flašuje i seko, ona mu pomogla da zadrži plastičnu flašu, i seko je plastičnu flašu, sipa gorivo, ali dok je sipano gorivo, znači nekih minut poslije toga su krenula kola tamo vam. Znači, pušteno. Verovatno je sa nadvožnjaka, znači sa nadvožnjaka Banovog brda, čovjek posmatrao i video stiglo gorivo, nije stigao onaj koji je trebalo stigne, pustite saobraćaj, javio je. Ljubomire, za 1, 2, 3 mjeseca morat će ponovo da se vidi. Prošla emisija Biseri, žao mi, opet nismo ušli kako se neko nadgornjava sa državom pišući stalno iz zatvora. Pisao sam ja iz zatvora, ako treba sad da kažem. Znači. Nemam vreme, prošla emisija. Hvala ti veliko još jednom. Pošto gledalci je bila emisija Biseri, laku noć, prijatno.